U Ljupko-banatsko selo Belo Blato može se stići samo jednim putem, praktično dolmom između Ečanskih jezera i Carske bare. Sa svih drugih strana mesto je okruženo vodom. Stoga je i lako proveriti koliko vozila obično dođe na festival Beloblatske kobasice, koji je ove godine održan po osmi put. Meštani kažu da je 2019. na ovu manifestaciju došlo toliko gostiju da je put bio zakrčen vozilima sa obe strane, a zrenjaninska saobraćajna policija se hvatala za glavu. Poučeni tim iskustvom, Beloblačani su ovaj put neke stvari promenili. Najpre, umjesto jedan dan, festival je trajao dva, a duž puta silni redari su kontrolisali da se saobraćaj obavlja nesmetano i da svi turisti dobiju pravovremene informacije. Pretprošle godine kad smo to radili bila jako velika posećenost, imali smo veliki kolaps u saobraćaju. Ljudi nisu mogli da priđu Belom Blatu. Ove godine, a i zbog epidemiološke novo nastale situacije, znači, odlučili smo se da to podelimo na dva dana. Juče smo imali tradicionalni svinjokolj gde su učestvovali pet ekipa iz okolnih sela. Isto je bio jako lepi prizor da se to vidi, a danas je ono klasično takmičenje u spremanju beloblatske kobasice, limitirano sa 40 ekipa. U veliki parti šator smo obezbedili, tako da smo vodili računa koliko god da to protekne u zdravoj atmosferi. Imamo dve ekipe iz Rumunije, iz Starog Bišnova i iz Martinisa i imamo iz Brčkog isto jednu ekipu. Za Belo Blato znači, ali ja mislim i za grad Zrenjanin i za celu Vojvodinu. Ovo je jedna sad manifestacija porasla, na zavidnom i nivou je, tako da uz pomoć grada Zrenjanina ovo je jedna lepa i jako posjećena manifestacija. Pa zarade i ljudi i mesna zajednica malo, tako da svi pomalo i zarade, ali suština je najveća u druženju, u promovisanju svojih proizvoda i domaćih i tako to. Obično se na brojnim manifestacijama u čast gurmanluka širom Srbije promoviše neki lokalni brend i sva događanja su podređena njemu. Međutim, Banaćani su se tu pokazali liberalniji. Iako imaju sopstvenu recepturu za dobru kobasicu, na njihov festival su dobrodošli kobasičari raznih fela. Pa neka pobedi najbolji. Beloblatska kobasica je specijalna kobasica. To je kobasica spravljena da bi se jela. Pretežno, znači ona je ješna, ona nije toliko začinjena kao ostali kuleni i vamo tamo, znači nije da se mezi, nego je ono da se zdravo jede. Iako imaju mnogo više iskustva u organizovanju ovakvih događaja i mesari iz Turije, koja već decenijama organizuje svoju kobasicijadu, bili su prijatno iznenađeni dočekom u centru Banata. Moje kolege su dolazile, ja sam bio sprečen, nisam mogao da dođem, sad sam došao prve godine i mogu vam reći da sam jako oduševljen. Jako je sve lepo organizovano. Lepo ove ulice kad prošete što su same kobasice, šunke, slanine, sve jako lepo. Ovaj šator iza mene što su za takmičenje kobasice ima jako dosta ekipa prijavljenih. Moram da kažem da je jako lepo organizovano i da je jako lepo. Mi 38 godina pravimo tu našu kobasicijadu i uvek je zadnji vikend u februaru. Uvek je zadnji vikend u februaru. Jedino ako bude post pa da moramo da premestimo nešto, ali to nam se jednom desilo, jednom ili dva put se poklopilo pa smo je morali pomeriti. 25. 26. i 27. februar. Tada će se održavati i pravit ćemo tu našu dugačku kobasicu koja će iznositi 2038 metara. Ali moram da se vratim jednu godinu nazad, pošto zbog ove pandemije nismo mogli da pravimo kobasicijadu u našem svetlu kako smo mi to navikli. Mi smo odlučili da nju napravimo i mi smo nju napravili. I pošto smo mi humanitarni, gde god gostajemo u svakom gradu poklonimo kobasica. Tako da smo mi odlučili prošle godine da napravimo kobasicu koja je iznosila 2037 metara i komplet celu smo je podelili u humanitarne svrhe. Turici hrabre Beloblačane da dalje razvijaju svoj festival, jer ovakve manifestacije mnogo znače seoskim sredinama i kao promocija lokalnih delikatesa, ali i kao čista zarada koja se slije u džepove svih meštana. Kako da nije značajno, Turija je selo sa, kad god je bilo naravno 5000 stanovnika, koji svako selo opada, sad ne znam da li ima 2500 stanovnika. Bukvalno za ta tri dana oživi selo, po 50-60 hiljada ljudi imamo ta tri dana, svako domaćinstvo zaradi, zakolje svinju, napravi preradije, napravi kobasice, kulene, šunke, to svako proda, jako je puno značajno.
Upravo zbog činjenice da raznorazni festivali i manifestacije koje neguju domaću radinost mnogo znače za opstanak seoskih zajednica, jedna ekipa momaka iz Brčkog obilazi slavlje u čast holesterola širom Srbije, ne bi li pronašla dobar recept koji bi se primio i u njihove sredini. Mi smo prošle godine pokrenuli inicijativu da se tako nešto organizuje, međutim ova korona nas je spriječila za sada. Mi imamo u planu naše udruženje Patke sa Save u Brčkom da pokrenemo takve neke u početku gastronomske manifestacije koje će biti ujedno i turizam za ostale učesnike koje bi iz Hrvatske, iz Srbije i tako ostalih regiona htjeli da privučemo, da ih upoznamo i da se družimo. Nemamo, nažalost, naša sela su također opustošena i nemamo ni ljudi, a nemamo ni nekih manifestacija koje bi potkrepile to sve. U Beloblatskoj kobasici smo pronašli i takmičarsku ekipu sa beogradskog asfalta. Iako su momci došli iz samog centra Novog Beograda, pokazali su da i urbani mesari znaju kako se pravi dobar delikates, a neke od zanatskih caka smo od njih i prvi put čuli. Da nije nas sa fontane. Ekipe, drugara, mesara, provodađija, tako da... Nisu samo mesari po Banatu, Sremu, Slavoni i tako dalje. Ima i naš mesara koji smo iz urbane sredine sa Novog Beograda, te smo došli da se oprobamo. Pa nije nam prva kobasicijada, snalazimo se, uvek je lepo druženje, lepo je što ljudi dođu sa strane, probaju, kažu svoje utiske, traže da kupe, da ovo, da ono, međutim ništa nije na prodaju, ovo je čisto zadovoljstvo. Šljivovica rakija je unutra i ima još jedan poseban značin, a zove se ljubav prema ovom sportu. Kažu majstori, kulinari, svako ima svoj tajni recept. Naš tajni recept je dobro društvo, dobra rakija i a ne može... Boga mi ima tu i genetike. Krvna slika nam je savršena, trigliceridi i holesterol ne postoje, 5,6 miliona krvnih zrnaca pre 20 dana vađeno zbog COVID-a. I kad smo već kod tajni zanata, jednu nam je demonstrirao i šampion iz 2019. koji je ove godine ocenjivao nove kolege, ali je sa njima rado podelio i neke majstorske cake. Tu sam kod komšija mešao meso iz Renjanina, tu smo se upoznali sa jednom gospodinom, sam mešao meso i kod nas se to nekad primenjivalo. Ako je dobro meso izmešano, kad se baci na plafon, ako ostane zalepljeno, onda je dobro. Ako otpadne, još treba da se meša. Nisu su to svi primenjivali, ali uglavnom kod nas se primenjivalo. Među majstorima za kobasice našlo se i nekoliko lokalnih ekipa, što iz samog Belog Blata, što iz Zrenjanina. Imamo kolege koji iz firme su, koji radimo u Naftagasu, vozači, tako da su nam došle kolege tu da se malo družimo. Uglavnom družimo, takmičenje je na, što kaže, na prvo mesto, ali druženje je uvek iznad toga svega. Vidite i sami u Belom Blatu manifestacija koja traje već godinama, mi smo ponosni na to, tako da zadovoljni smo sa organizacijom i svime što su priredili. Pa gužva je velika, videli ste, ne znam juče da li ste bili tu, i juče je bila velika gužva, ali danas ja mislim da je još veća. Tako da, znači, nešto što predstavlja Belo Blato, to je ova osma kobasicijada što traje i trajaće, nadamo se. Pa za meštane mnogo znači. Turizam je uvek na prvom mjestu, što se kaže, to se iz perspektive vidi u celoj Srbiji. Znači, svuda turizam je glavna atrakcija, ili kako da nazovemo to, gdje ljudi mogu sa sela da pokažu svoje proizvode koje prave i tako. To je za Belo Blato, ja mislim, mnogo, mnogo znači ovo. Među takmičarima na Beloblatskoj kobasici našle su se i dve ekipe iz Rumunije koje su prikazale posetiocima i neke kod nas pomalo zaboravljene produkte svinjokolja, poput krvavica i majuški. Inače, i u rumunskom i u srpskom delu Banata praktikuju da se od zaklane svinje iskoristi svaki delić. U kobasice, krvavice, švargle, kavurmu, šunke odlazi sve osim papaka i svinjskih čekinja. Međutim, Starbiša, Bugarina koji živi u Rumuniji, ovde nije dovela kulinarska razmena, već čvrsto prijateljstvo koje neguje sa stanovnicima Srbije. Mi ovde imamo prijatelje. I ovde u Belo Blato,
i u Mužlja, imam osvećenik Stojan Kalapiš i imamo prijatelji u Srbije. Imamo Bugari u Ivanovo, te su naši bratja i eto, smo ovde za peti put. Vrlo, vrlo dobro. Kod nas nema. U Rumunija nema takova nešto. Iako pobeda u ovom kulinarskom takmičenju nije bila prioritet, mora se reći da su se 43 ekipe iz zemlje iz regiona dobro pokazale. Za 2 sata rada najbolju kobasicu je po oceni žirija napravila i ispekla Petrovačka družina. Drugo je mesto pripalo šestorici Lopova iz Opova, a treće ekipi Bački Petrovac. Takođe, više od 150 izlagača prikazalo je posetiocima svoje proizvode i specijalitete od mesa. U mnogobrojnoj ponudi duž ulica punih delikatesa mogle su da se probaju i kupe kobasice sa medom, proizvodi od mangulice, kulen, čvarci, šunke i drugi proizvodi. Na tezgama su se nudila i lecederska srca, dobar livatski med, pa čak i anti-covid lekovi u vidu prepečenog hleba sa guščijom mašću i alevom paprikom. Belo Blato sa geografskim položajem, okruženo Carskom barom, jezerima Ečke, Dunava i Tise je stvarno jedno specifično mesto sa jednim prilaznim putem i turisti jako puno posećaju ovo mesto. Belo Blato je, što možda manje poznato, je kolevka trskarstva u bivšoj Jugoslaviji. Danas se izvozi ta trska za Nemačku i jednostavno takav je, da li je to multietničnost, multikulturalnost, multikonfesionalnost, ali stvarno ljudi rado dolaze u Belu Blatu. Da, imamo i etno salaš Lujzu, i etno kuću, i etno muzej, i polako idemo ka tome da razvijamo neki održivi turizam, pošto je jako blizu Carska bara, to je zaštićen rezervat, znači jednostavno moramo da pričamo o održivom turizmu, biciklizam i tako to. Dakle, ko nije bio, neka grešku ispravi i već sa prvim lepim danima krene u Belo Blato, jer ovo selo ima sve što je urbanom čoveku potrebno za lep i opušten vikend.